Не вряд. Включи струю, мы. Evo, djedavke, pride ti vyključi struju, A veš tu? Sjevnjima je očima, ja ju njedam za večara. A se Zato je škeza to така je. Džane? ne dajte. I to sam čuo, rekao da je to nije. Dore si u majče. Ajde, čiji to storiješ? Već, mamja. Paju to, cekaj me. Ženu. Lala, prljavu. Kaša to djeto. Potom si ja napila, oni nadnji za rijeka. MC. Bilo bolje. A vi neće ono? A ja, svješi. Zajebala me. Poci, jebeme ti je. Jebeme. I sve Ne boj. Ževoju vas. Mislim. A ti? A vi? Da. Prljava. Vi ne vete čo znači riječ veoma slovenski dobri. Vi kad spadate, kjerujete potom. Zamislite. Gledaju kulen, gledaju. Čak. Jebe kevo. Daj. Jo! Spadł do. Evo, zabij to, spriči to. Jesi nie spadł. Ja već ti kažem. To mi prevođiš na internet. Živjeli. Joj, pusti nas putada je bod. A kako to me trkaš? Drkać! Ali ja sporku ne može, ali ja sam. Da ću se raspucam. Ajde, vi pešimo na motor, ej. Evo staj. Ajde. Ajde. Pa ajde. Ajde, u 3 gaje piva, ej. Aj, 2 kulenji, celje. Evo, hiteš je pive. Evo, povidim. 1-0. Ajde, prljava. Na jazik. Ako čekaj, sebe kaj si mlači, a ja da sam pomlači, ja bi vipio. Ti imaš duši staž. A? Aha. Ali ne može. Ipak. Joj! Bora. Jela mi je, jebe u maš, jaki lav, to teraz višlo, voljaki. Manje lav, nego. Privatnici, voljaki, opan. Ne diraj lava dok spava. A vi ste me važni. Najvažnije se biznes bolje. Vidite, hlapi, a što? A ti snimaš, ne možeš. Pa nije, to je dokumentarac. Ovo sam oskreću kao slikaj mnja. Kao, snima ja. Biti skadre. Evo. Zumiraj prevu, Ešte moćneći su, moćneći su. Mogli bi pojače se zapravo. Kjera je to pesma? Koji se spira? Opa! Koji se spira? Samolovci, a? Jebot. Neće se tako izjebaj. Kevi, to je ta. Čovjek vi broj slatko, da tu Naritovano mi je za noć snimanje. Plakalo tam vođio. Kalo tamo nado. Pa to je tam je narihtovano, nie može biti narihtovano, ali će buđe ovako za 6%. Će popilje djetu novije? Nisam zabršao. Kevi. A znači mi ambalaž. Pa dobro, ali nije vezao sam mu. To ide, ti. Daj mi kije sad. Popije me tu što? Ajde, kako pivo? Ovo mi iđe mi popije me tu što? Kako piva, kako piva? Ja zaplaćim. Nije gotovo, zaplaćeno je. Gdje je zaplaćeno, ke už njemo. Edom Valentine's može. Zajtra.
Aj ja, što poš? Gledajte, ja ti idem prije zajtra tako, za autorama takto, a ti se sećaš, važi? A bude gulaš u vore. Ma zajebi gulaš, pivo. S čim? O čom gulaš? Iskreno, o čom? I znači? Batakele. Iđeće mi do prebu. Gdje, do prevu? Može, to je žurka vlaka. Dođe, mi priđeme ke popijeme. Ke popijeme priđemo. Daj mi flaše, ano. Ali že bi se meni izdao. Sebi imam povedati, ne? Ne možete